Evo nas, evo mene. Kao da ima malo kašnjenja, ali na kraju se pokazalo dosta dobro. Evo da uključim štopericu. Evo da uključim još jednu štopericu. Start. I eto nas, tu smo. Dakle, gde smo sada i šta sada treba da vam pričam? Treba da vam ispričam priču o pojačavaču. Dakle, ono što smo uradili je selektor. Dakle, selektor je završen. Znate čemu služi AC, čemu služi DC, čemu služi GND. GND još nije, ne znate previše. Dakle, šta znači direct coupling, to smo završili. Dakle, ovo mogu da obrišem. Levu tablu sam već obrisao. Ostavi su position, volt, podiv and calibration. Ok, ajmo sad to u primjeni. Da bismo videli to u primjeni, sekund samo kaže sledeće, ja promenim scenu na scenu 2. Evo. Dakle, scenski zaplet kaže ovako. Prvo, GND. Čemu služi GND? Da postavite ground. Coupling, ground. Ne, coupling AC, pobeglo mi je dugmence, evo ga ground. I ovdje ću da prebacim coupling na ground. Nekako mi je jednostavnije kod analognog osciloskopa, valjda sam star pa sam navik. I sad ja mogu ovde ground da spustim, pošto je stalno pozitivan signal, na minus 3 diva. Šta mi je ovde, ovo je maksimum, imam neki measure, čekajte da ovaj measure sklonim. Gde je measure? Measuring... Šta je math? Ništa. I njega ćemo da ugasimo. Samo polako, maksimum. Gde samo polako, off. Dakle, off. Čekajte sad, ba. Measure, e sad, ako ne bude gotovo za sekund, evo ga. Ugašena. E, hvala Bogu. Dakle, kanal 1, evo ga. Kanal 1, poslije ću još neke stvari da vam kažem za kanal 1, to moram da vam ispričam. Evo ga ovako, da podesimo position na minus 3 diva. Čitate ovde šta piše, ako možete da vidite, ovo jeste high definition, ali nije dead high. Dakle, evo ga, minus 3 diva. Ovde, minus 3 diva, evo. Uzmem, vratim signal, vratim coupling na DC. Dakle, shvatili ste čemu služi ground, vratim coupling na DC. Sad mogu da povećam pojačanje, ups, nije još dobro. Hoću da spustim na minus 4 diva. Evo ga position, gledajte šta piše ovde, na minus 4 diva. Ovde mi ne treba čak ni ground da vidim gde je linija, jer mogu da čitam. Ovde, nažalost, ne mogu to da izvedem, nego moram da spustim na minus 4 diva. I evo ga, sad su u oba slučaje na minus 4 diva, evo povećam pojačanje, evo i ovde sam povećao pojačanje, dakle sad imate pozitivan signal i možete bolje da ga vidite, koristite ceo ekran. Ne bacite pola ekrana na ono što ne koristite. Eto, tome služi GND, to je ono što nisam vam ispričao ranije. Dakle, volts per div, koliko volti znači jedan podelak. Dakle, u ovom konkretnom slučaju, ovde čitate šta vam piše, 200 milivolti po divu, ima još neko BV, to je bandwidth, to ću da vam objasnim šta je. A kod ovog osciloskopa analognog je ista podela, nećete verovati, samo to se čita ovde. E sad, to se čita tu, džaba posao bez dodatnog svetla. Ovo je totalna improvizacija od improvizacije. Evo, dodatni osvetljavač. Dodatni osvetljavač kaže, evo, pogledajte ovde. 0.2, za sondu koja je puta 1, dakle to je direktna sonda, ovde, e sad, koliko vi to možete da vidite, bi trebalo da piše 0.2. Dakle, 0,2 volta po divu, ovde piše 200 milivolti po divu i to je to. Dakle, to smo završili. Dakle, to je podešavanje podele vertikalne ose. E sad, ta podela vertikalne ose može još, dakle, ona se menja, ovde će sad biti 500 milivolti po divu, ovde će sad biti 500 milivolti po divu. I to se menja diskretnim koracima. Position sam vam pokazao šta znači, position vam dodaje jednosmernu komponentu napona na one napone Vx i Vy koji idu ka pločama. Dakle, jednostavno nulu pomerate dodavanjem te jednosmerne komponente i to vam je radilo dugmence position. Šta je još ostalo? Ostalo je ovde kalibracijono dugmence. Kalibracijono dugmence, e sad treba trenutak tišine. Trenutak tišine počinje sad. Ok, sad okrećem dugmence i vi ćete da čujete klik. Klik, evo ga, i sad kad ga okrećete, vama se smanjuje pojačanje. Dakle, to vam je dugme za kontinualnu promenu pojačanja. Kada se ne nalazite u kalibrisanom položaju, podela vertikalne ose ne važi. Dakle, kada nije kalibrisano,
vi imate umjetničko slikanje. Dakle, ovo je neka umjetnička slika koja nikakve veze nema sa podelom naponske osi. Da biste važila podela naponske ose, morate da upadnete u kalibraciju, a to se čuje kad upadate, da čujemo klik. E, to je to. Naravno, šta se događa? Kao što je kod nas nekada PC značio public computer, tako i osciloskopi su prilično public, pa dok se to je dole od 39, to sam ja dobio ospice od toga, imate dokone dežurne koji ne znaju šta da rade, pa onda okreću dugmiće, pošto ne rade ništa drugo, i dok okreću te dugmiće, pomeraju setup nekome ko bi hteo nešto da radi, a nije trenutno tu. M postignu uspeh da smetaju drugome, M potroše sebi vreme jer ne znaju šta da rade sami od sebe. Što treba ih razumeti? Ok, dakle, to smo završili. Šta je još ostalo? E, da. Da li tako nešto postoji kod digitalnog osciloskopa? Ne postoji. Kod digitalnog osciloskopa čak nema ni neke naročite potrebe da postoji, postoji fina podela vertikalne ose. A ta fina podela vertikalne ose kaže 204 mV, 208, 212, 216. Dakle, imate podelu koja je maltene kontinualna, međutim, ništa nije kod digitalnih stvari kontinualno, nego možete fino da je delite. Dakle, evo pogledajte, ovde piše taj broj. Sad imate 292 mV da vam je jedna kockica. Dakle, to je kontinualna fine podela. Dakle, možete da promenite podelu na fine i ta podela na fine, evo sad ćemo da roll as much as possible, ta podela na fine može da, ona vam emulira ono kalibraciono dugmence. Ok, sad vratim ja to na grubu podelu, evo je course podela i cap, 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 evo ga, on se vratio u svoj grubi raster 500-201, dakle 1-2-5, dakle to je podela, evo 50 mV, 100 mV, 200 mV, 500 mV. Ok, ajde ga vratimo sada na 200 mV predivision. Dakle, to smo odradili. Šta imate ovde? Ovo ću da vam obradim, kada vam budem pričao sonde, imate sonde koje unose slabljenje, za sada neka bude sonda puta 1, na to ću da se vratim kada vam budem pričao sonde. I postoji ovo što se zove bandwidth limit. Taj bandwidth limit imate kod nekih analognih osciloskopa, kod ovog čini mi se da nema, evo ga bandwidth limit. Evo, to je srednje dugme, ovde bandwidth limit ide po oba kanala, ovde ide samo po jednom kanalu. Dakle, šta je suština sa bandwidth limitom? Bandwidth limit može da bude isključen, pa onda imate 50 MHz propusni opseg. Međutim, kad imate spore signale, kao što je ovaj, koji ima smešnu frekvenciju od samo 500 Hz, kada suzbijete šum na taj način što uključite bandwidth limit. Dakle, kada bih ja ovo, kako bih mogao to da uradim, morao bi da smanjim amplitudu signala. Dakle, pitanje koliko to se isplati, ali ajde da probamo samo. Dakle, amplituda, koliko je ovde amplituda, neću high level, nego ću amplitudu. Amplituda neka bude 20 mV peak to peak, 20 mV RMS, gde je mV peak to peak, evo ga mV peak to peak. To je to. Onda ću da uradim coupling da mi bude AC, da bih to mogao da vidim. Onda ću da podesim position na nulu, evo ga, position na nulu, evo ga, tu smo na nulu, evo ga, nula. E sad ću da uzmem da pojačam to i vidite da to malo šušti. E sad ako isključim, šušti malo više, ako uključim, šušti malo manje. Okay. Dakle, to se vidi na finim podelom, recimo koje je 20 mV peak to peak, to će da se vidi. Da li ja mogu da spustim? Mislim da ne mogu da spustim na 10 mV peak to peak. Ne može, 20 mV minimum, znači 20 mV peak to peak. Na 20 mV peak to peak, kada je offnut, kada je isključen bandwidth, vidite više šuma, kada je uključen bandwidth, limit, imate manje šuma. Dakle, to je pitanje koliko će šuma da vam uđe. Nekad vam treba da jurite brze signale, pa ugasite bandwidth, kada vam ne trebaju brze signali, upalite bandwidth. Invert, to je još jedna stvar koja postoji kod digitalnih osciloskopa lako, kod analognih obično postoji samo na drugom kanalu, ne postoji na prvom. Dakle, šta je invert? Evo, sad ćemo da ga omnujemo. I vidite u čemu razliku u signalu, pomnožite ga sa minus 1. Nekad vam je to zgodno, a lako se implementira kod digitalnih osciloskopa. Dakle, coupling vratimo na DC, signal je odleteo negde u svemir i vraćamo se nazad, evo ga ovde, ravna crta, ravna crta. Ok, dakle, šta ja mogu sada da uradim? Mogu da se vratim nazad. Dakle, vraćam se nazad na scenariju gde se vidim ja, scena 1. Evo scena 1. Dakle, šta smo objasnili? Objasnili smo šta radi position. Dakle, to je vertikalni position koji vam postavlja nulu. Obično se gleda kada vam je na GND coupling. Volti po divu su takozvana, to u ispitnim zadacima se zove podela naponske ose. Koliko volti znači jedan podel po vertikalnoj osi?
I cal dugmence je kalibracioni položaj, to je dugme za kontinualnu promenu pojačanja vertikalnog i podela važi, volts po div, samo kada vam je kalibrisan kal dugmence za kalibraciju u kalibrisanom položaju kada je kliknuo skroz desno. I to je to. Ovim smo završili priču funkcionalnu o pojačavaču. Taj pojačavač je prilično skupa stvar, zato što on treba da vam pojačava precizno, linearno, signale od, recimo, DC-a, ne od recimo, nego tačno od DC-a, do nekog maksimalne frekvencije koja je u ovom slučaju ovog osciloskopa 50 MHz. Dakle, to je prilično složena stvar, ne prave se lako ti pojačavači. Što je veća frekvencija do koje ide, to je pojačavač komplikovaniji i to je pojačavač skuplji. Pritom, taj pojačavač ima vrlo veliku zonu promene ulaznih signala. Ok, ovo smo završili. Dakle, sledeći korak nam je sistem za horizontalno skretanje. Dakle, evo ovde mogu da pričam sistem, šta je ovo, je loše mi, sistem za horizontalno skretanje. I mislim da će najbolji način da to naučite biti onaj način kako sam i ja to naučio. Dakle, uzmete osciloskop pa gledate na osciloskop. Dakle, evo sad da se ja prebacim ponovno sa scenom na osciloskop. Osciloskop je gde si, evo ga. I sad ću i ovaj isti signal koji praktično ima neku jako malu neizmeničnu komponentu, dakle praktično jednosmeran signal, da posmatram u kao usporeni film. Evo ga, usporeni film. I evo pogledajte kako izgleda to skretanje. Dakle, to skretanje, on iscrtao stalno, dakle, evo sad ću i ovde da uradim to isto, samo što, evo vidite. Evo, sad nije baš brzine da su iste, ali kad ovde preteram sa brzinom, evo ka, da kažemo da je to. Otprilike su tu negde brzine iste. Dakle, šta radi sistem za horizontalno skretanje? On pomera, u zavisnosti od vremena, tačkicu na ekranu osciloskopa po horizontali. I persistencija maze kod analognog osciloskopa, ako digitalnog je to digitalno realizovano, vam obezbeđuje da ostaje da svetli tačkica neko vreme. Kod digitalnog osciloskopa to vreme je trajanje ispisivanja celog ekrana, a kod analognog osciloskopa nemate taj luksus da programirate kad će šta da se upali, kad će šta da se ugasi, pa imate persistenciju mlaza na ekranu osciloskopa takva kakva je, pa kad gledate niskofrekvencijske signale ima da vam blinkuju oči, pogotovo ako to radite cijel dan. Dakle, vraćamo se sada na scenu zvanu ja, i scena zvana ja kaže sledeće. Dakle, moramo da vidimo kako izgleda to skretanje po horizontali. Dakle, kako izgleda napon u vremenu Vx? Dakle, Vx treba da zavisi od vremena tako da linearno raste. Dakle, evo ga ovde vreme. I sad, ovo ovde će biti napon koji odgovara poziciji početka, dakle, početka iscrtavanja. To je obično nekakav negativan napon. Ja sam se dodao nacrtao da bude pozitivan, ajde, mogu da uzmem to da promenim, mada nije ne od nekog značaja, mislim da mi je to self-explanatory, da treba da bude negativno, ali ajde da vas ne zbunjuje nešto što ne bi trebalo da zbuni bilo koga. Dakle, evo sad ćemo malo da ga spustimo dole i tako. Dakle, imate nešto što je baseline. Baseline, osnovna linija. Dakle, osnovna linija, baseline, i recimo u nuli će da počne iscrtavanje i kako iscrtavate, vama treba da bude linearno zavisna pozicija na ekranu od vremena. Dakle, po horizontali je vreme, ovo vam je Vx. Dakle, ovde imate da vam je, kako sam to označio na beleškama za predavanje, da označim na isti način, a odlično, nisam označio. Prema tome, pošto nisam označio, to je vrlo lepo, mogu da zovem Kx, neka konstanta kojom se kreće po x-u, i onda dođete do krajnjeg položaja. Posle toga se maltene trenutno vratite na početak i onda posle toga počinjete dalje. Dakle, ovde ste se, pošto je sve periodično, vratili na početak i to otprilike tako isto. Početak iscrtavanja vam određuje nekakav napon Vx0. I šta radi taj Vx0? Moram opet sada da menjam scenu. Ajmo master, master, master. Scena 2. Ajmo scena 2. Evo scena 2. Dakle, hoću da promenim početak iscrtavanja. Početak iscrtavanja kod analognog znam sigurno da mogu lako da promenim. Evo ga. Evo vidite, je li vam jasno gde je početak iscrtavanja? Ja sad ću malo da povećam. Vidite. Taj početak iscrtavanja ja mogu da podešavam kod analognog osciloskopa bez muke. To vam je taj napon Vx0. Dakle, Vx0
podešavam, to je početak iscrtavanja. Kako će to da bude kod digitalnog? Kod digitalnog, evo da uradimo jedan horizontalni position, međutim, kod digitalnog to nema takav efekat. Zašto? Zato što digitalni ima rol. Dakle, on može da crta kako god hoćete. Ima jedna forma koju mogu da vam pokažem. Evo, recimo, sad sam ovde početak, trigger event, to ću da vam objasnim šta je tek kasnije, početak iscrtavanja stavio na ovo mesto. Hoću da ga vratim, moram da motam puno. Neću da motam puno, samo pritisnem ovo dugmence i on se vrati na sredinu. Jeftina fora za digitalni osciloskop, nigde nije dokumentovana, ali može da bude od koristi. Dakle, kada mnogo odšetate, ne, nisam hteo da odšetam to, nego sam hteo ovo dugme da odšetam, već sam umoran pa brkam dugmence, a to može da odšeta i mnogo puta izvan ekrana osciloskopa, to se naročito događa kad menjate podelu, dakle ovo je pri velikoj podeli ili pri maloj podeli odšetala tačkica, samo pritisnete i vrati se na centralnu osu. Dakle, i to smo završili. To je napon VX0. I sad se postavlja pitanje, dobro, a kako kolo može da generiše takav napon? To je generator linearne vremenske baze i njih vam ja predajem, ali ga predajem sledeće godine. A sada ću samo da vam ispričam osnov, dakle, princip rada, kako se pravi generator linearne vremenske baze. Dakle, sledeća tema je generator linearne vremenske baze. Prvo, kako ja mogu da dobijem napon koji linearno zavisi od vremena? Najjednostavniji način je, imam kondenzator. U taj kondenzator upucam neku struju i onda ću da imam ovde napon na kondenzatoru, a napon na kondenzatoru je jednak Vc od T0 plus ovo je struja I koja je konstantna i jednosmerna, ovo je kapacitivnost C, bit će plus I kroz C, integral od T0 do T, e sad bi ja napisao od čega, dakle pošto je konstantna struja, ovde će samo da bude dt. Zašto je to tako? Mislim, bez veze ispalo, zato što sam mislio da nešto zaista mogu da moram da integralim, međutim integralim konstantnu struju. Zato što je IC jednako C dvc po dt. Pa vam je dvc jednako IC kroz C puta dt. IC vam je konstantno, to je ovo ovde. Kad sam uzeo da integralim, ovde mi je početna vrednost. I evo ga ovde 1 kroz C, to je dt. Prema tome dobit ćete da vam je vc jednako vc od t0 plus, da već počnem da pišem i kroz c, dakle bit će plus i kroz c t minus t0. Ovo je jedno od lepih diferencijalnih jednačina koje ste učili, dakle nije Rikatijeva, nije nešto, nego razdvaja promenljive, integrali se tako što se ni ne integrali, odmah se vidi o čemu je reč. Evo vam ga kolo. Međutim, na ovo kolo morate još da napakujete još nešto. A to nešto je da dodate početni napon, Vx0. I morate da resetujete, jer ovo će da raste napon. Morate da ispraznite kondenzator sve vremena. Iz toga, kako će kolo da izgleda? Kolo će da izgleda ovako. Ja ću malo da ga nacrtam umjetnički, malo drugačije nego što je kod vas u knjizi. Dakle, neće ovde da bude plus, nego će ovde da bude strujni izvor. Strujni izvor upucava struju, on može od bilo dakle, u kondenzator. Dakle, evo ga ovde kondenzator. Onda, taj kondenzator se penje na napon koji je promenljiv, dakle, ovo je simbol da je napon promenljiv. Dakle, izvor promenljivog napona, to kaže da je plus, nije merni instrument. To neka bude Vx0 napon. Ok. Ili kako već bismo mogli da označimo to, možete da nacrtate da je naponski izvor, možete da nacrtate i ovako, naponski izvor, pa da napišete Vx0 pored njega, pa da stavite da je taj napon promenljiv. Znate šta je. Važno je da znate šta je. Kako se piše i crta, to je manje interesu. Evo ovo neka bude ground, neka to bude reference ground. I šta je još potrebno? Potrebno je još nešto. Ovo je Vx0 će verovatno biti pozitivno. Treba da resetujete s vremena na vreme prekidač. Kako se prekidač? Kondenzator. Kako se resetuje kondenzator? Tako što ga ispraznite, a ispraznite ga tako što kliknete prekidač. Taj prekidač nije prekidač koji pali svetlo, human operated, nego je prekidač koji je elektronski, koji jako brzo klikne i kroz Dirakov impuls struje isprazni kondenzator. Ovde je struja I, ovde je kondenzator C. Evo ga, ovo je napon koji dolazi na skretanje, na sistem za skretanje plus minus Vx. To je to. Dakle, to je osnovna ta šema kako bi to izgledalo.
Naravno, u praksi to izgleda malo složenije. Zašto? Zato što podele za horizontalnu osu su jako široke. Dakle, ako pogledate analogni osciloskop, ja sad gledam, to je od, koliko, 2 sekunde po divu do nekoliko nanosekundi po divu. Ja ne mogu to sada da vidim, ali da se, hajde da bacim pogled, čisto mene interesuje nego što vama to nešto znači, to bi lepše bilo online na predavanju da vi vidite. Dakle, šta je ovo? Kaže, a trigger only, ne mislim nikako, pola sekunde po divu, da, dakle, pola sekunde po divu, nije 2 sekunde po divu, to je najduža podela, i 0,1 mikrosekund po divu, dakle 100 nanosekundi po divu. Dakle, pazite šta su vam podele. Podele su vam od 100 nanosekundi po divu za relativno loš 30 godina star osciloskop do 0,5 sekundi po divu. Znate li koliko je ovo spend? Koliko je ovo opsek? Čekajte samo da ugasim ovo svetlo iz rečenih razloga čuvanja baterije. Dakle, ovaj spend vam je 0,5 sekundi po divu, ovo je više zbog pisanja jedinice mere, sa 100, šta je ovo, nanosekundi po divu, jeste nanosekundi po divu, dakle 0,1 mikrosekunda, div i div se skrate, sekund i sekund se skrate, to je 0,5 sa 100 puta 10 na minus 9, 100 puta 10 na minus 9 je 10 na minus 7, to mi je jednako 5 puta 10 na 6. Ha? You cute, 5 puta 10 na 6, 5 miliona. 5 miliona puta vam se razlikuje podela od najveće do najmanje. Jel to možete da izgurate sa jednim kondenzatorom? Najverovatnije ne. Jel možete zamisliti šta bi izgledalo da vam se struju ovu? Morate precizno da podešavate, šta kaže, 5 miliona puta. Znači od jednog mikroampera do 5 ampera. Dakle, to bi recimo bio, kad bi bio jedan kondenzator. Dakle, sigurno ćete morati da koristite za različite opsege, različite kondenzatore i još koje šta drugo. Dakle, to je mnogo složenija konstrukcija nego što izgleda na prvi pogled, ali princip je ovaj. Dakle, kada smo to videli, sad ću ja da vam nacrtam funkcionalno kako to izgleda i da objasnim funkcionalne delove, pa ćemo onda da prodiskutujemo još malo i da vam pokažemo na nekoliko primjera. Dakle, funkcionalni blokovi. Moram da podešavam Vx0, dakle početak iscrtavanja, to je horizontalni position. Moram da podešavam koliko mi je vreme po divu, dakle da podešavam podelu horizontalne ose i moram da podešavam to fino, dakle da imam fino podešavanje, odnosno da imam kalibracione dugmece. Dakle, kako izgleda cela stvar? Cela stvar izgleda ovako. Ovo ovde ću da zovem pojačavač. Koliko je to pojačavač, to je pitanje, dakle, to zavisi kakav je generator linearne vremenske baze, pa da li treba i koliko treba da se podeša. Ovde će mi biti gruba podela, to je sekundi po divu, seconds per div. Ovde će mi biti odgovarajuće kalibraciono dugmence, dakle, to je ono fina podela, gruba podela, dakle, kontinualna podela vremenske ose može da se podesi kod analognog osciloskopa, kod digitalnih osciloskopa će to biti fine podela. Takođe, imate podešavanje koje se zove horizontalni position i to vam je ovaj Vx0. Dakle, ovo vam je position. Dakle, promena toga. Promena eventualno kondenzatora ili ovako kako sam ja nacrtao, promena IA bi vam bila seconds per div. A ovo, ovaj prekidač, gde piše 1 mikroampera do 5 ampera, njime će da upravlja niko drugi nego trigger. Dakle, to je blok za sinhronizaciju, kaže, vraćaj se na početak iscrtavanja. Dakle, to vam je trigger output. Ok? I to je to. Dakle, pojačavač. Nacrtao sam vam pojačavač. E sad, taj pojačavač ulazi napon sa kondenzatora, ako treba uopšte da ga pojavim. Taj kondenzator, čak mislim da nije reference na ground, dakle, on će da bude odavde, ovde će da bude strujni izvor i to ulazi u pojačavač. Taj pojačavač se kači na ground, evo, neka bude ovako. Ovde će biti bazni napon Vx0 koji će pojačavač da vam daje, dakle, position će da vam upravlja ovim Vx0, on će da vam kaže koliki je taj napon.
Ovo će da se puni, na ovo i će da vam utiče seconds per division i seconds per division će vrlo verovatno da vam utiče na izbor kondenzatora za dati opsik. Šta je tu? I to je to. E da, nije to to. Dakle, ajde da nacrtam malo drugačiju šemu kako je kod vas sad sa video skripti. Ajde ovako. Da ne bih crtao da seconds per division upravlja i kondenzatorom i strujnim izvorom, ja mogu da kažem da mi sam pojačavač, sam sistem iz sebe daje struju, evo je ovde koja se uliva, evo ga taj strujni izvor na koji utiče seconds per division. Dakle, ništa posebno, kažem samo da iz jednog centralnog sistema koji se ovde zove pojačavača, zapravo to je generator linearne vremenske baze u celini, upravljate sa tim strujnim izvorom. Vrlo verovatno će vam to uticati i na izbor kondenzatora. A negde mora da postoji i reset prekidač, a tim reset prekidačem upravlja trigger. Ok. I to je cela priča. E sad, šta možemo da pokažemo od toga i šta ima smisla da se tu pokazuje? Pre nego što pređemo na sistem za sinhronizaciju, ajde da vidimo. A da, pre nego što krenem da pokazujem, treba da prebacim scenu, to inače bi se događalo u nekoliko bačenih snimaka gde ja krenem da pišem i crtam, a pritom na ekranu se vidi osciloskop. Dakle, evo nas. Sad imamo scenu koju treba da imamo. Ok. Šta ću da uradimo? Ajde malo da vidimo neki ćoškasti signal. Dakle, ovako, kockasti. Ali 20 mV mi je malo, zato neka bude, koliko neka bude amplituda, neka bude 1 V peak to peak. Nedovoljno, 2 volta peak to peak, neka bude čestit signal od 0 do nečega, dobro, i taj signal ću da počnem da ga pozicioniram na, recimo, minus, neću na minus 2, nego na minus 1, ajde, što si je da bude na minus 1, evo ga, minus 1, to je to, i malo ćemo da sabijemo skalu, evo ga, to je to. E sad isto to da uradim i kod analognog osciloskopa, evo ga kod analognog osciloskopa, evo ga horizontalni position, samo polako ne mogu da dođem do dugmence, da pa onda pobrkam dugmence, evo ga horizontalni position, evo sad ćemo da ga prepolovimo još jednom da bude tako. Dakle, i u jednom i u drugom slučaju, vidite, ovo što vidite, to je ono što sam rekao, slab kontakt. Dakle, taj slab kontakt je posledica toga što se ovo baš ne koristi, pa vam oksidiše kontakt i onda vam to blinka. To može malo da se reši, ovako, grubom silom, međutim, to bolje ne probati previše, to treba precizno da se uradi, to bi trebalo sad taj oksid da se skine. Ali dobro, šta je to? Neka blinka malo, nije ništa strašno, neće da vam se desi. Malo ću da nabijem svetlo, pa će da se umiri. Mislim da je to, boga mi blinka, čini mi se kod vas isto, jer ima ovaj, ima fliker. Dobro, sad šta je to? Vidite šta je. Dakle, povrka pravougaonih impulsa. Gore vam je lepo nacrtana povrka pravougaonih impulsa, dole kod analognog osciloskopa vam nije lepo nacrtana. Međutim, odmah da vam kažem, to gore je umjetnička interpretacija. Ja mogu da to promenim, dakle, meni ovo dole kaže stvarnu situaciju, a ovo gore vam kaže kako bi to lepo izgledalo, da lepo je nacrtano. Međutim, gde je ovde, mislim da je utility display i kaže type, neću vectors, nego ću kažem dots. I šta sad vidite? Sad vidite i gore i dole isto stvar. Dakle, ovo dot se vam prikazuje tačke koje su stvarno zapisane. A kad vam napiše vektor, on vam te tačke spaja. I sad vi ne znate da li to što je prikazano je posledica signala koji je primećen i viđen, ili je u pitanju umetnička interpretacija autora algoritma koji upravlja vašim digitalnim osciloskopom. Obično vam je by default na vektor, ovo nisam planirao da vam pričam, međutim, ako hoćete da vidite stvarnost, to su dots. Kod analognog osciloskopa nemate mogućnost da izmišljate vektore, prema tome, ajde i njega da stavim na isti baseline, da ga stavim na 3, na minus 1, dakle, minus 1 plus 3 jeste, minus 1 plus 3, jedan i drugi su isti, dakle, sve je to u redu. To je način kako se, jeli, prikazuju signale. E sad, šta sam htio da vam pokažem? Htio sam da vam pokažem horizontalni position. Horizontalni position kod digitalnog osciloskopa nema efekte kao kod analognog, zato što kod digitalnog osciloskopa on ima taj takozvani roll. I on od trenutka trigirovanja crta, pa se onda vraća, pa crta iz početka i jednostavno ne možete da izbacite sliku po horizontali sa ekrana. Već sada trigger event da vratim na početak, na centralnu osu graduacije ekrana. Međutim, kod analognog osciloskopa position horizontalni, evo, sad ne vidite skoro ništa od signala. Zato postoji beamfinder, pričat ću vam nešto o njemu, koji vam kaže, aha, na desnoj strani je signal, šta treba da uradim, da pomerim position na levo.
Međutim, ovo ima značaja ako posmatrate nešto posebno. A to nešto posebno je, na primer, horizont skala. Evo kako izgledala ivica. A? Jel vidite sada kako ivica izgleda? Dakle, ono što je izgledalo kao trenutna promena, to uopšte nije trenutna promena. Ono što je izgledalo da nema tačaka po vertikali, ovde se ja još uvek nalazim u utility display type dots. Nisam prešao na vektore, mada će i vektori pokazati isto, ali ostavit ću dots. Dakle, vidite da ta promena nije bila trenutna. Da li to mogu da vidim na analognom osciloskopu? Tek na njemu to mogu da vidim, međutim, kod njega moram samo nešto da podesim, a to nešto se zove trigger. Samo sekund, da vidim ovaj position, dobro. Sve mi treba trigger slope rising. Aha, dobro. Gde mi je samo trigger? Trigger mi je po kanalu 1. Kanal 1, trigger, pola volta, slope, aha, dobro. Osta se podijeli šta snimam. Aha, tako to je silazno. Trigger level, čekaj, odva. Sve polako. Ne mogu da mi uklotim trigger level da mi se menja kako ja želim. Nisam ovaj position hteo, nego sam hteo ovo. Da pojačam intenzitet. Zato što, sve što vam objasnim šta sam radio i zašto sam radio. Dakle, samo polako da podesim position, evo ga, ovako, i da promenim slope. Evo ga, promenim i slope, sad ćemo da promenimo trigger level. To je to. Mogu još malo da ga razvučem. Evo. Dakle, e sad koliko vi to možete da vidite, mislim da se nešto vidi, neke jade se vide. Dakle, logično je da ne izgledaju isto zato što su propusni opsezi dva osciloskopa različiti. Ovaj dole mislim da čak ima bolji propusni opseg jer je to baš bio najbolji osciloskop koji smo nekada imali. On je 100 MHz, bože te danas sam jurija, a ovaj gore je 50 MHz, ima dva puta manji propusni opseg nego ovaj dole. Dakle, kad gledam tranzijent, više verujem tranzijentu koji vidim dole. Dakle, čemu služi position? Služi tome da kad imate ovakva razvlačenja signala, da možete da pozicionirate signal, nisam ovo hteo, nego sam hteo ovo, da pozicionirate signal da vidite deo koji vas interesuje. Kod digitalnog to mogu lepo da razvučem. I sad vidite kako ga šetam, vidim detalje tranzijenta. Ovde ne mogu više da podesim, mislim mogu, ali to su već suviše advanced topics, međutim nemam više dovoljno intenziteta da bih na ovom osciloskopu to prikazao, prema tome neka ostane na ovome, na ovom primjeru. Bilo bi mi potrebna veća frekvencija da bih mogao da vidim tranzijent, što sve mogu da vam pokažem, ali bilo bi suviše komplikovano. Dakle, šta sam hteo da vam demonstriram? Podelu vremenske ose, evo je podela vremenske ose, evo podela vremenske ose, evo ovde podela vremenske ose, evo podela vremenske ose, malo ću da spustim intenzitet da vam ne probuši oko, to je to, position, horizontalni. I šta je još ostalo? Kalibraciono dugmence. Kalibraciono dugmence, evo sabijanje, kontinualna promena po vremenskoj osi kod analognog osciloskopa. Trenutak tišine. Trenutak tišine, čekajte da smanjim malo intenzitet, evo mislim da vi lepo vidite sada. Trenutak tišine. Tako je. E sad čuvajte se toga, zato što ako ostavite u laboratoriji osciloskop, tada dokoni tipovi ili samo zlonamerni tipovi, a najčešće su jedno i drugo, vole da vam podešavaju, pomeraju podešavanje osciloskopa, da izgubite još jedno pola sata ili da ne daj Bože 8 sati merite nešto da biste zaključili da je settings neko promenio pa da ste merili pogrešno. Ovde postoji još jedna fora kod analognog osciloskopa, a to je ovo. Šta je to uradilo? To mi je povećalo podelu vremenske ose 10 puta. Ja sam to koristio malo pre. Evo pogledajte, imate ovako napakovane signale. Kad ovo razvučete, vidite da je signal povećana je podela 10 puta. To služi za precizna merenja, trajanja uzlazne ivice i silazne ivice i još koje šta drugo. Dakle, to postoji kod analognih osciloskopa, kod digitalnih to nema potrebe da postoji. E sad još nešto mi je ostalo. Ostalo je ne ovo, nego mi je ostala podela vremenske ose i ta podela vremenske ose je horizontal, da li vam ovo pričam ili da vam ne pričam, ali to je pitanje. Dakle, ovde imam horizontalni position, dakle, to je to. Negde kod finih osciloskopa možete da napravite za horizontalnu osu kontinualno podešavanje. Dakle, da li ovde ima probe? File utilities, ne, system status, ne znam, ovde nije mi jednostavno bilo potrebno fine podešavanje po horizontalnoj osi kod ovog osciloskopa, možda negde ima, možda negde nema,
ne znam detalje, morao bi da pogledam to, da li uputstvo ili malo da kopam po celosti. Međutim, nešto drugo sam hteo ovde da vam pokažem. A to nešto drugo šta je bilo, bio je akvajer. Akvajer. Pogledajte ovo, vidite prelaze, znate da tu je prelazila tačkica, međutim te tačkice nema. Akvajer, ili ima šuma ovde, ima malo šuma, sad ću da upeglam celu stvar i da kažem ne, anti da upeglam, pogledajte kako su se udavljale linije. Šta je sada? Sad je peak detect, sad sam uhvatio sam šum koji postoji. Dakle, u peak detectu, kada to izaberete, kod digitalnog osciloskopa, onda vam kači minimalnu i maksimalnu vrednost tokom svih ekrana koje je snimio. Nije baš tokom svih, ima neki algoritam koji to radi, ali morate konsultovati uputstvo. Ako stavite average, taj average možete da podesite koliki je. Na 4 će malo da vam ufiltrira ove linije. Međutim, ako stavite average na 128 i sačekate 15 minuta, nije 15 minuta, pogledajte kako linije postaju sve čistije i čistije. Dakle, šta se događa? On sliku usrednjava. I 128 slika on usrednji da bi vam prikazao ovako očišćeno. To u ovom slučaju nije toliko značajno. Međutim, ako imate šumovite signale, ako ja recimo ovu amplitudu signala spustim sa 2 volta peak to peak na amplitude D na 20 milivolti peak to peak, D 20 milivolti peak to peak, evo ga. E sad, pogledajte averaging koliko mu treba da spusti to. Vidite koliko on averageuje i koliko vreme, koliko je memorija sad postoji da bi se to svelo na ono što stvarno jeste. Kako to uradim? Pritisnem sample i to sam završio. E sad, prebacim prikazivanje na kanalu 1, na coupling, na AC. I onda vratim horizontalnu osu na 0 divisions. Evo ga. I sad ću da prikažem signal pun. Ajmo, signal, tako. Evo, pogledajte kako signal izgleda. On je malo zašumljen, dakle vidite ovih 20 mV da je malo zašuškan. Ponovo idem na, na acquire. To je sample. Ako stavim peak detect, to je još zašumljenije. Kad stavim average, pogledajte koliko ga je average na 128 upeglao. Koliko je šum nestao. To je to. Dakle, čisto da znate da i tako nešto postoji. Da li mi je još nešto ostalo ovde? Da mi ne ostane utility, neka bude na type vectors kako mu je by default. I evo nas, vratili smo se na početak. Dakle, to su mogućnosti šta postižete sa horizontalnom osom. Ok. Da li tako nešto možemo da radimo ovde kod analognog osciloskopa? Evo ga ovde AC, uradimo position, uradimo promenu podele. I kao što vidite, promena podele je uradila posao. Međutim, bez obzira na to, ovde nema, ne možete da menjate acquire, ne možete da prikažete vektore, on ima malo jittera, to jittera ima zato što nema čvrst signal za sinhronizaciju. Ja ću sada da ovaj gore ubijem, ali ću dole, evo vidite, gore izgubio sinhronizaciju, ali ću dole možda da dobijem na sinhronizaciji. Neću, zato što je sad na kanalu 1, treba da prebacim sinhronizaciju na external, i evo vidite. Sad pogledajte koliko je čvrsta sinhronizacija dole i kako jittera nema. E, šta je taj jitter? Zašto to nastaje? Kako se sinhroniše? Mislim da će to da bude priča za sledeći put. Dakle, sledeći put ću da vam pričam oko sinhronizacije, odnosno zašto gore slika trči, a dole je slika stabilna i kako se dobija sinhronizacioni signal. Dakle, mislim da sam vam u glavnim crtama ispričao sve što ima ovde. Čekajte sad da prebacim scenu na početak i samo da vidim da li u beleškama ima još nešto što mogu da vam pričam. B-trigger. B-trigger vam je pomoćni trigger, međutim, to je stvar za analogne osciloskope, kod digitalnih tako nešto uglavnom nema, tako da nema potrebe da se bavimo time. Samo da bacim pogled na ovo, to je 18, 19, sve u redu. Došli smo do sistema za sinhronizaciju. Dakle, sledeći korak, sledeće pitanje koje ćemo da rešavamo, jeste pitanje sistema za sinhronizaciju. Dakle, šta nam generiše trenutak kada se sa iscrtavanjem vraćamo na početak? Kod analognog osciloskopa taj trenutak vrlo jasno vidite kao početak iscrtavanja. E sad da ne prebacujem, to ste već videli nekoliko puta, kod digitalnih osciloskopa tako nešto ne možete da vidite. Ok, 5 minuta ste off, 6 minuta ste off, nekoliko puta sam probio vreme, pa red je da vas iskompenzujem. To je bilo to za danas. Da. Evo me, ja opet. Zaboravio sam, izvinjavam se, Vlada mi je rekao. Dakle, niste loši u laboratoriji. Dakle, mnogo bolje nego što smo se nadali, nego što smo očekivali.
Šta više, jako nam se dopada to što radite sami laboratorijske vežbe. Pa onda ne možete da se oslonite. Uvek vam je to bilo kad rade u parovima, da je jedan parazit na onom drugom. Onaj drugi objašnjava onom prvom, a onaj prvi uglavnom se trudi da smeta. Prvi ne nauči ništa, ili davi, ili smeta, dosadno mu je šta god, a onaj drugi, koji je sposobniji, ne napreduje koliko može. Kad ste sami, svi odgovornije pristupaju laboratorijskim vežbama, ne mogu da se oslone na onog drugog, tako da to nam, iako to verovatno nije pedagoški dobro, jer treba da vas učimo da radite u timu, ili ne znam, nijavis neke stvari koje ja lično ne radim i ne praktikujem, koliko god mogu, dakle, dosta dobro ste se pokazali. Sledeće nedelje, 3 i 4 su laboratorijske vežbe koje ćemo prepakovati u jednu laboratorijsku vežbu. Dakle, ukupna slika je da smo prilično zadovoljni vašim performansom na lab vežbama. Keep up with the good work, dakle, nastavite da radite tako, pročitajte uputstva pre laboratorijskih vežbi, ja još uvek ne znam detalje šta će te lab vežbe biti, ali vidjet ćemo, sredit ćemo to, napravit ćemo, odabrat ćemo ono što smatramo da je najvažnije. Toliko.